Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo ovaj neodređeni integral. Rešavat ćemo ga parcijalnom integracijom. Kao u ćemo uzeti 4 minus 16x. Zašto to uzimamo kao u? Pa zato što ćemo lako naći izvod od toga. Izvod od četvorke je 0 jer je to konstanta, nećemo pisati, a izvod od minus 16x je samo minus 16 i dopišemo dx. A kao dv ćemo uzeti sve ovo ostalo, dakle ovo smo uzeli da nam bude u, a sve ovo ostalo ćemo uzeti da je dv, zato što možemo veoma lako da nađemo integral od toga, dakle dv je sinus od 4x dx, a samo v će biti jednako integralu od sinus 4x dx. Sad mi ne znamo taj integral koliki, ali možemo negde sa strane ga nađemo, recimo ovde kaže integral sinus 4x dx, uvedemo ovde smenu, 4x da nam bude jednako slovu t, odnosno kad to diferenciramo imat ćemo da je 4dx jednako dt, pa kad podelimo celu jednačinu sa 4 imat ćemo da je dx jednako 1 četvrtina dt. I onda možemo da uradimo ovaj zadatak, dakle umesto ovog sinus 4x ćemo pisati sinus t, pošto 4x menjamo sa t, a umesto dx ćemo pisati 1 četvrtina dt. Ja ću tu 1 četvrtinu odmah da izbacim ispred integrala, a dt ću da dopišem posle ovog sinus t. I sad je ovo tablični integral, znači to je 1 četvrtina. Integral od sinus t je minus kosinus t i plus neka konstanta c, mada nema potrebe sada pišemo tu konstantu c, pošto će nam ovo trebati za parcijalnu integraciju, mogu da izostavim. I sad samo vratimo smenu, znači ovaj minus možemo i da izbacimo ispred, bit će minus 1 četvrtina kosinus od, umesto t, pišemo 4x. I dakle dobili smo ovde da je naše v kod ove parcijalne integracije jednako minus 1 četvrtina kosinus 4x. I sad radimo kad imamo za parcijalnu integraciju neki integral u dv, njega radimo po formuli da je to jednako u puta v minus integral v du. Tako da će ovaj naš integral dalje biti jednak u puta v. U je 4 minus 16x puta v je minus 1 četvrtina kosinus 4x minus integral v je minus 1 četvrtina kosinus 4x puta du će nam biti minus 16, dakle puta minus 16 dx. Sad ćemo ovo malo da sredimo. Recimo svaki ove zagrade može da se skrati sa ovom četvorkom, dakle možemo skratiti ovu četvorku i ovu četvorku, ovde je 1, ovde je 1 i ovde skratimo sa 4 pa će to biti 4, dakle to će biti 1 minus 4x i ostaće nam ovaj minus. Ajde, njega mogu ovako ispred zagrada, ovo radim dosta postupno, mogu ovo brzo odmah da uradim, ali trudim se skroz postupno da radim da bi vam bilo lakše za praćenje. Što se tiče znakova, kod ovog drugog imamo minus puta minus puta minus, opet će biti minus. Imam ovde 16 i ovu četvorku možemo skratimo sa 4, ovde bude 1, ovde 4, tu četvorku izbacimo skroz ispred integrala i ostanem da je to integral kosinus 4x dx. I to je sada dalje jednako. Ovaj minus mogu da ubacim u zagradu i onda se menjaju znakovi. Više neće biti 1 minus 4x, nego kad ga obrnemo bit će 4x minus 1 puta kosinus od 4x minus, ovde možemo kod ovog integrala da opet uvedemo smenu kao što smo uvodili kod ovog prvog, da je 4x jednako t. Dakle, vratimo se kao i kod ove parcijalne integracije što smo radili, dakle dx će biti jednako 1 četvrtina dt. I onda to menjamo, dakle bit će minus 4 puta, umesto, ajde, pisat ćemo postupno, integral od kosinus, umesto 4x pišemo t, a umesto dx pišemo 1 četvrtina dt. Ovu četvorku i ovu četvorku možemo skratimo i to je sada dalje jednako 4x minus 1 puta kosinus 4x minus integral od kosinus t dt je tablični i on je jednak sinus t, dakle to će biti sinus t i plus neka konstanta c. E sad samo da vratimo smenu, dakle to će biti 4x minus 1 puta kosinus
x minus sinus od te menjamo sa 4x i plus konstanta c i ovo je rešenje našeg zadatka primenom parcijalne integracije. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!